5, možda 10.000. Miloš, ti nisi bio samo porno zvezda. Ti si bio umetnik. A nema glumice koja je radila s tobom, a da nije htjela da se uda za tebe. Još uvek si umetnik, budal. Samo imaš blokadu. A ja sam... tvoj anđel čuvar. Slušaj me pažljivo. Sprema se nešto veliko. Umetnička pornografija na najvišem nivou i to ovde kod nas. U Srbiji? Samo se radi u Srbiji za strano tržište. Užasno profesionalno. Fenomenalno plaćeno. I ako budeš pristao, zbrinućeš svoju sirotu porodicu do kraja Petrovog života. Čovjek se zove Vukmir. Javit će ti se za par dana. Budi fin. A, evo nešto da obraduješ podmladak. A gde mu je futrolica za kitu? Nisi mi rekao da vodiš svog brata Pandura na sastanke. Pa nije me onda, ja sam sam došao. Ja sam znao da ćete vi ovde da sedite i nikako nisam mogao da odelim, da te ne vidim. Znaš koliko ja cenim tvoj rad. Dobro si očuvana. A kom plastičaru to da zahvalimo? Znaš da sam rano počela. Meni još uvek ne treba. Svakome treba. Njima ne treba. Ostavljam vas, pederi. Miloše, čuo si šta sam ti rekla. Kurvetina. Porno zvezda. Nekad bilo. Jel ti znaš šta je ona sve radila u tvojom venčanju? Znam. A niko s kurcem nije umeo da radi to što je ona radila. Talenat. Zanimljivo je samo da u posljednjih par godina nije kontaktirala svog narkodilera. Što, skinula se? Ma sumnja. Ima nekog novog provajdera. Nekog moćnog. Pazari skupo. Ogadit ćeš mi sve prijatelje ako nastaviš ovako da ih proveravaš. Ko je prijatelj? Ajde ih imaš. Ovde u Srbiji nikad ne možeš dovoljno da ih isproveravaš. Moram da palim. Pozdravim i bratanca. Evo po snajku. Dobro. Da častim za ugriz. Ajde. Ajde. Ćao.